Ćao svima, ja sam Neda i htjela bi da sa vama podelim neka svoja viđenja i iskustva vezana za računarsku gimnaziju Smart. Kao roditelj jednog deteta koji je uspješno završio ovu gimnaziju i kao roditelj drugog deteta koji se nalazi tačno na polovini svog školovanja u ovoj gimnaziji. Ja sam majka dva Smartovca. Jedan je maturirao prošle godine, drugi završava prvi razred. U računarskoj gimnaziji Smart imam dva školarca. Škola sa najmodernijim nastavnim programima, a opet škola koja itekako vodi računa o tradicionalnim vrednostima. Ono što mi se najviše sviđa u Smart gimnaziji je ta briga za svako dete ponaosob, kontrola, i vi u svakom trenutku znate gde vam se dete nalazi, s kim se druži i šta radi. Oni su pre svega odlični pedagozi, što je meni kao roditelju posebno bitno, jer tačno znaju kako da pristupe svakom detetu i svakom detetu se posvećuje jednaka pažnja. Profesori pomno slušaju sve potrebe ove dece. Zbog sticanja znanja na veoma zanimljiv način deci, sigurnosti, odlične saradnje između roditelja, nastavnika i učenika. Učenici steknu sva znanja koja su im neophodna, od onih opštih do posebnih i specijalizovanih kao što je programiranje. Odeljenja su sastavljena od 20 učenika, što omogućava bolje praćenje nastave i bolju saradnju između učenika i samih nastavnika. Osim kvaliteta nastave, zadovoljni smo bezbednošću naše dece u gimnaziji, koja primeti svaku promenu u ponašanju deteta. Ne postoji vršnjačko nasilje, deca su bezbedna. Maksimalna posvećenost profesora i svih zaposlenih, motivacija i podsticaj dece, sjajna saradnja sa roditeljima i prijateljski stav, kreativnost kroz razne vannastavne aktivnosti, uslovi za rad i opremljenost škole, bezbednost dece i iznad svega znanje. Profesori vode računa i imaju razumevanja za sve dečije potrebe i njihove individualnosti. Iz ove škole, budite sigurni, deca izlaze sa ogromnim znanjem, stečenim upravo zbog upornosti profesora, a već po završetku ove škole, deca odlično znaju koji je njihov put i čime će da se bave u budućnosti, a to je sve zahvaljujući upornosti i predanom radu naših profesora. Zajedno gradimo sistem vrednosti koji svako od nas roditelja može samo da priželjkuje za svoje dete. Za nas je Smart gimnazija poverenje, stručnost, sigurnost, znanje i budućnost. Također je bitno naglasiti da se u školi polažu dva Microsoftova sertifikata. Ono što me prvo oduševilo u ovoj gimnaziji je moj dolazak da upišem dete i da se raspitam o uslovima. Dočekali su me preljubazni, pretopli ljudi od prvog do zadnjeg koji je zaposlen tamo. Toliko sam se dobro osjećala da sam znala odmah da će mi dete ostati u toj školi. Kada smo prošle godine bili u potrazi za odgovarajućom srednjom školom koju će naše dete da pohađa, morali smo da pomerimo dva uslova, odnosno dva zahteva. Jedan je da on može aktivno da nastavi da se bavi sportom, a drugi je da dobije adekvatno obrazovanje. Škola je bezbedna. Pošto moj sin Aleksa se bavi fudbalom, za mene kao roditelja je veoma bitno da nastavnici i razredni starešina imaju razumevanja za njegova odsustva. Prvo i najosnovnije je da se njoj dopada i da je ona zadovoljna i sa nastavnicima i sa programom, da je to ono što ona u stvari što je žela. Pored savremene tehnike koju posjeduje, ona ima izuzetno blago koju čine tim, to jest kolektiv. Profesori su jako mladi, veoma motivisani i svesrdno dele svoje znanje sa učenicima. I mi smo svoje dete upisali po preporuci i nismo pogrešili. Pored vrednog znanja koje je moj Andrej stekao do sada, posebno sam srećna što je izgradio zdrave navike, motiv da uči i da se dalje razvija. Pored znanja koje ćete dobiti, dobit ćete ono najvažnije, samopouzdanje. Veoma smo zadovoljni kvalitetom nastave i svime što je dete naučilo i nadamo se isto tako i što će učiti u budućnosti.
nastavnici sarađuju sa roditeljima, pružaju nam informacije o tome šta je dete naučilo, kako dete napreduje. Nastavnici su spremni da deci izađu u susret, da odsustvuju sa nastave, naravno, ukoliko je to opravdano. Ali isto tako, oni moraju da nadoknade tu nastavu i ne gleda im se kroz prste, zato što nisu bili tu. Njima je u svakom momentu na portalu dostupan nastavni program koji su propustili i koji mogu da prate, da li od kuće, da li sa nekih priprema i da uvek budu u toku. Daju sve od sebe da iz ove škole prvenstveno izađu dobri ljudi, a to je ono što je meni kao roditelju izuzetno važno. Svako dete dobije laptop zauvek na korišćenje. Čak i sada u vreme ove krize sa koronom nastava se nije odlagala, bila je online i to je praktično kod njih gotovo bilo isto kao da idu u školu. Takođe mi je važno da ukoliko postoji problem, akcenat nije stavljen na roditelja kao jedinog odgovornog, već probleme rešavamo zajedno. Zajedno sa nama roditeljima profesori im prilaze na jedan otvoren i iskren način, bez obzira da li se radi o posebno mladom talentu ili ne. Posle završene četvrte godine deca idu na praksu u neku od poznatih IT kompanija. Oni ljudi ne pričaju, ne obećavaju, oni delaju. Da ponovo biramo, da je vreme da se ponovo upišemo, opet bismo izabrali smart. Ja sam izuzetno zadovoljna i zaista moja topla preporuka za ovu gimnaziju.